Piszcie! Tema o kojoj ću govoriti bit će u stvari naslov koji je dao kako je počelo, to je istorija našeg računarstva. Pre svega personalno mikro računarstva. I ovako doveden sam ovdje, kako da kažem, u funkciji dinosaurusa koji treba da priča o periodu Jura, mislim o svom periodu, pošto sam bio aktivni učesnik u to vreme. Bio sam ovako u najaktivnijem dobu, kao i sada kad su počeli uopšte mikroračunari da se pojavljaju i da se razvijaju, pa pošto sam bio svedok, sad mogu lepo da vam ispričam da vam prenesem kako je to bilo vreme, kako je bila atmosfera u to vreme, kako se radilo, šta se moglo, šta se nije moglo, šta je bilo bolje nego danas, šta je bilo bolje nego danas. Ja se samo izvinjam, ja sam planirao da pripremim neku prezentaciju za projektor, ali ovo sa rukom mi se dogodilo noćas u jedan sat, tako da do 6 sati sam bio u Genetnom centru, pa nisam uspeo da pripremim prezentaciju, ali zato ću vam ispričati ovako uživo sve što sam namjeravao. Ja prvo samo moram da kažem o jedan deo, pa i sam početak naše istorije računarstva u Srbiji. Započeo je u vreme kad ja još nisam bio aktivan, ja sam tad bio kad sam krenuo u osnovnu školu, to je bilo 60. godine, kad je u institutu Mihajlo Pupin proradio prvi domaći kompjuter, računar, koji se zvao CR10. Ne znam da li to znate, da li ste imali nekakve časove na kojima ste učili tu ranu istoriju našeg računarstva. CR je skraćenica od cifarski elektronski računar. Razvoj je započeo još 50-ih godina, znači pre skoro 60-ih godina, jako davno. I prvi plod tog razvoja bio je taj CR10. Kasnije je napravljeno još nekoliko računara iz te CR serije. Ja imam ovdje imena ljudi, moram da ih pomenem jer su oni vrlo značajni koji su radili u razvoju tog računara. To su dva inženjera koji su najznačajniji. Imam sada da vam kažem još da je Srbija bila šesta zemlja u Evropi koja je imala svoj računar. CR10 je bili smo zaista, tako kažem, u nekom evropskom vrhu u to vreme. Bili smo značajni i drugima pitanjima, ne kao da nas ne da li da su bili značajni. Evo, ja ću pročitati njihove imena, to su profesor dr. Rajko Tomović i profesor dr. Tihomir Aleksić. Vi o toj istoriji računarstva imate, ako vas to zanima, puno faktografije lepo složene u ovoj knjizi koja se zove 50 godina računarstva u Srbiji. Ne znam da li postoji u knjižarama, znam to je štampa PC Press, redakcija PC Press, to kod njih ima. Ako neko ko vas se zanima, faktografija istorijska. E sad, ja sam samo pomenuo ovaj CR seriju računara. O tome ne znam mnogo, kažem vam, jer znam da je, recimo, brzina tog prvog CR-a je bila 50.000 instrukcija u sekundi. Da znate kako se sada računaju, imate MIPS kao mega instrukcija u sekundi, jedan MIPS i milion instrukcija u sekundi, imate FLOPS, mega FLOPS, to su grafičke operacije sa pomoćnim zarijem. Sad se već računa u megaflopu, već gigaflopsu, u teraflopsu, da se već računaju u ovih današnjih računari. A evo vidite, tada je bilo kilomipsa 50. Brzina tog prvog računara. To je sve što znam od te faktografije, ne znam da ovo više do tog vremena kad su mikroračunari počeli da se pojavljaju. Kad kažem vam, možda sam pomenuo, to je veliki računar, skup veliki mainframe računar koji je bio vrlo ozbiljan, on nije bio dostupan širokoj publici,
I ono što mogu samo da kažem iz tog vremena, ono čega se sećam što je bilo u štampi, tada zapravo, vidite, taj prvi se zvao računar, serije bilo ciparski elektronski računar, međutim, narod nije znao šta je računar, nije znao šta je kompjuter, jer se tada u štampi pojavljivao jedan drugi termin koji vi sada ne znate, tad se to znalo elektronski mozak. Valjda su i novinari mislili da je publika bila su više da je shvatila šta je to računar, pa je onda koristio kao elektronski most. To je im bilo nekako najbliže izme bio usvojen termin kojim se ta stvar, to čudo tehnike, nazivala. A inače, za razliku od ovog današnjeg doba kad svako malo dete zna šta je računar, u to vreme niko nije znao, osim visokih stručnjaka, šta on može, šta on radi, pa su se tako pričale i razne ovakve anegdote o tome, preuveličavala se moć računara, razlika od tadašnjeg računara, to su se ljudi plašili da će zavladati sve, i tako dalje, pridati tim starim lošim naučno-fantastičnim pričama, to je znako, kako da kažem, ne invencije, kad svi vrte jedna na svi strani, jednu istu temu, a u to vreme u svijetu da ste svi vrti u istu tu temu. Računari za vlanovi, šta će pisati. Ono što mnogo bolje znam, to je vreme kad su počeli da se pojavljaju prvi mikroračunari. Prvi Sinclair ZX81, prvo pre Spectruma, to je bio crno-beli sa priključivačnim televizorom, sa vrlo grubom grafikom, sa vrlo ružnom tastaturom na sekundicama, ali je bio računar, jer je jedan od prvih računara. To je bilo to čudo, ljudi su počeli to da kupuju. Pre njega još su se pojavili, prvi je zapravo bio Altair 8080. To je računar, to je mikroračunar za široko tržište, koji je radio sa Intelovim procesorom 8080. I sad vi možda nećete verovati, ali taj računar nije imao za tastaturu. Imao je jedan niz prekidača. I onda ti prekidači su bili, bio jedan niz adresnih prekidača, 16-16 i to da 0-2-15 i 8 data prekidača od D0 do D7 i vi onda šljocate te prekidače i kažete hoću na adresi koji to i da upišem podatak taj i taj štuk, znači programirao se u čistom mašinskom jeziku, ne imao sam zr, u čistom mašinskom jeziku. I onda vi postavite adresu i postavite data i pritisnete taster na kome piše deposit, znači da se to upiše sa deposit. Te kasnije je dograđen i on je tako izašao na tržište i on je bilo čudo tehnika, svi časopisi su pisali o tome, radi na svoju prostoru. Kasnije je dobro, kad su se setili da bi bilo zgodno, pošto su ti mainframe računari, da isto se nije uključivalo direktno što ste toga na nekdje uzavljeno uključivali na terminale koji su bili izlazili izlazili. To je računar koji sam ja video da je ovde kod nas u Srbiji uvezen, sad govorim o mikroračunarima, ne o mainframe računarima, ne o personalnim. To je bio TRS-80, koji je radio sa dialogovim podcastom TRS-80. Nekako relativno nisko tako, negde 3, nešto, negde terca. I to je već bio, računar je sam bio ugrađen na tastaturu, gore je prvi svoj bilo je tastatura, razgledao je tako da je počinio nekih 80 i nešto čipova koji su činili video jedinicu i samo u ovih računara. Imao je 4 kB memorije, RAM-a i 12 kB ROM-a. Zapravo je prvi taj TRS-80 imao je level 1 basic, je bio tada sa 4 kB ROM-a i sa 4 kB RAM-a. Kasnije je ROM proširen na 12 kB, a tad sam već i ja kupio taj računar TRS-80. Kasnije se pojavilo proširenje memorije sa 4 na 16 kB. To je bilo skupno. I ja se sjećam da sam se ja tada pitao, Bože blagi, kome treba još više od 4 kilobajta rama, nisam to uspuno. Mislim da mi na pameti da bacam pare, 4 kilobajta nešto što nikad neće trebati više.
Sad znamo koliko je teško u stvari napraviti bilo kakvu predikciju i bilo kakvo proricanje sudbine računarstva. Onaj ko se tada bavio predikcijom mora bi da pogreši. Sad uskoro sam počeo da se igram s tim TRS-80, počeo sam da ga dograđujem. Tako da uskoro je on dobio još nekih desetak pločica sa različitim funkcijama i sa proširenjem memorije i sa povećanjem bloka, znači otprilike novi neki, kao što su kasnije oni AT računari dobili oni turbo switch, pa povećali sa 4 na 12 i nekako tako se ne mogao se zaprutirati. Ali tako, stavio sam brži procesor i napravio još sitne neke dodatke. To je bilo lepo. E sad, kakve su bile karakteristike tog računara? Grafika je bila crno-bela, monokromatska rezolucije 128 puta 48. Znači, zamislite grafiku rezolucije 128 puta 48 piksela, crno-bela. Samo crno je bilo, nije bila spas. To su bile tadašnje mogućnosti. Imao je 60 karaktera u 24 reda. S tom grafikom niste mogli skoro ništa napraviti, vrlo malo. Nismo prijavili. A reći vam kakve su bile igre u to vreme, ne znam da vas to zanima. Moći ćete da vidite otprilike čime smo se mi impresionirali. Ali kad kažem impresionirali, to nemojte da mislite kad vi danas vidite neku dobru 3D grafiku sa nekom sjajnom igrom pa ste impresionirani, to je malo. Ono čime smo se mi impresionirali, mi smo bukvalno padali sa stolice kad smo videli šta kompjuter može i kakve igre mogu da se naprave. Evo, reći ću vam jedna od tih igara, bila je na primjer Moon Landing. Znači kao spuštanje na mjesec. Vi ste, nalazite se u svemirskom brodu i treba da spustite taj brod na mjesec. Što nemate grafiku za ovim odobru, zato vi ne vidite taj brod, vi vidite, ne vidite ni mjesec. Dobijete samo tekstualne podatke. Kažete visina ta i ta i brzina ta i ta. Ako je plus brzina, onda znači da idete nagore, ako je minus brzina, padate nadole i pita koliko goriva dodajete. I sad vi dodate, ne znam, nija recimo 62, ne čeka, ne znam čeka, kilograma recimo goriva. I onda ako ste preterali, onda vam on kaže kao leteli ste u svemir, visina sad neka ogromna, odjednom ako ste malo dodali, onda kaže napravili ste drugu u mesecu i i to je bilo, i mi smo se spuštali, znate, samo tekstom, znači dobijate, vi unosite jedan podatak, količinu goriva, on vam daje dva podatka, cifarski, visinu i brzinu. I sad, ma kako vama to danas izgledalo, mi smo bili frustrirani, mi smo znači imali sedeli koje je bilo prihnjali. To je nešto što, ne vjerujem da možete sad da zamislite, ali ja to pokušajte da dođete. U čemu je bio problem u to vreme? Bio je u našoj glavi, koja je zamanjivala uvoz svega i svačega. To je bilo, to su oni tada zvali privredna reforma, pa privredna nerestabilizacija privreda, pa kao vidite i sami da je 60 godina se ništa ne menja, samo se vrte fraze i nikad ništa ne radi. To je bilo i tada. I onda jedna od tih privrednih mera bila je da je zabranjen uvoz svega i svačega što prelazi iznos od 50 maraka. Naravno, za 50 maraka niste mogli da uvezete računar, da vam je 10 puta više, najjeftiniji računar trebalo vam je, a više možda nije trebalo vam je možda oko 15 puta više, a to je to za već. I onda smo se svi bavili švercom kvadrata. Tada su na granicama bili mnogo strožiji nego danas, pa su bukvalno svakog dana pretresali. Skoro da ne možemo i da drugo vam zrešimo. Ono što smo mi pokušavali tada, to je i preko štampe i preko televizije da skrenemo pažnju ljudima na to da ćemo izgubiti korak sa svetlom, sa računari počeli da se razvijaju, da je to nešto što je dobro, da je to tehnička kultura, ali ne vredi mislim pričati nekome, ne zna šta je kultura uopšte, mislim pričati šta je tek još tehnička kultura, ali ne možete stati. Ja sam u to vreme već pored tog TRS-80 ja sam dovoljno izučio tu nauku
da sam mogao reći da razmišljam o pravilnim stvarima. I to sam radio 1982. godine. Ono što sam govorio, ti uvodni računari, to je bio recimo kraj 70. godina. Nekde, na primjer, 77. do 80. godine. Ili gdje to je bio početak našeg računarstva. 82. godine sam bio zaposlen u firmi koja se zove Elektromedijom, koja se bavila platnom izgradnjom i proizvodnjom analognog uređaja. I ja sam tad predložio našim direktorima da je napravim neki računar, pa da mi proizvodimo taj računar i da ga pravimo što da ne, da ga provodimo. Pazite, niko nije znao. Jer još uvek vam kaže, to je vreme kad ljudi nisu znali šta je računar. Neke je interesovalo, neke nije, ali uglavnom se sve radilo onako peške. To što je putovalo u pismima, ljudi su pisali rukom ili ovom mehaničkim pisaćima šemana. Ali ljudi je to zanimalo. Ja sam predložio od ovim mojim direktorima u toj firmi da napravim nešto i da pokušamo da vidimo da li nešto. Meni su se složili, ja sam tam napravio prvi računar koji se zove EL82, on je tako uvijek u istoriji, to mi je prvi računar koji je kod nas napravljen. Koji je u stvari bio na neki način modifikovan i taj TRS-80, bio je dosta modifikovan, ali se zasnivao na njemu. I sad što je bio problem? U to socijalističko vreme u tim domaćim firmama stvari su imale strašne, jer koji ste morali početak učenci političkih problema, pa ono je ono je to. A znate da računari ne trpe na ovaj to dugo odlaganje, da je to dinamično tržište, da se sve brzo menja, da nema vremena za čekanje. I tako u tim njihovim razgovorima, pregovorima, ne znam, ko će da pravi kutiju za računar, gde će to nas vidjeti plastika, ko će da pravi se školu i tako pravi se. Među vremenu sam ja obišao s te firme privatnike i 1983. godine, ali eto, počeo sam da pravim jedan mnogo jednostavni računar. Taj E82 je neki 60 čipova, jer u to vreme bilo vrlo teško napraviti grafičku definiciju. Mi je ponosila možda dve trećine hardverskih resursa. Ja sam onda rekao, pa dobro, Z80 ima već neke registre koji su dovoljno, kako da kažem, elementi, primitivni, taj bi prešao registar njegov, koji mogu da pomognu, koji mogu da preuzmu jedan deo, uz podršku softvera, naravno, jedan deo te biblijala obrade, i uspio sam da napravim nekakav hibrid sa 17 samo čipova koji je radio bio računar. Ja sam čak napravio i operativni sistem za te računar. Sam iz nekih ukrao Microsoft za štip iz pozivnog jednog jezika. Napravio sam neki mali operativni sistem. I sad nećete verovati sve to znalo u 4 kilometra. Znači basic interpreter je bio tu, bio je linijski editor, bila je aritmetika sa pomoćnim pravicom. I to ste se jednom radili. I puno vremena mi je trebalo da optimizuje taj software. Mislim kad da neke načine koje sigurno niste mogli da postoje, mislim da postoje. Recimo neki delovi koda, ako se neko od vas razumeo o sebi da je mašinsko programiranje, neki delovi koda su imali dve funkcije. Znači, ako govorite o nekoj konačnoj količini programske memorije s kojom raspolažu, a repromi su tada bili veoma skupi, pa je 4 kilobajta koji je korišćen u računaru. I ako govorite o toj programskoj memoriji, vi možete da kažete da je iskorišćenje recimo 90%, 95%, 99%, optimalno je 100%. Kod ovog računara ja sam iskoristio 101% memorije jer su se neki delovi kod izvršavali dva puta. Dva potpuno različite načina. To su bili tekstovi neki stringovi koji su stringovi za poruke, ne znam, redi recimo, ili samo tri poruke, četiri poruke zapravo imao. To je bilo redi kad je bio spreman za rad, bilo je how, ako je neka matematička operacija koja ne može da se izvede, recimo deljenje sa nulom, ovo je bio haos znakom pitanja.
ili ako nešto ne prepoznaje neku reč, ako je neka sintaksna greška u basicu, odgovor je bio what, znak. E sad, te stringove ja sam pronašao način kako sad te ASCII tekstove mogu da zaposlim da urade neki posao. Znači oni su se izvršavali i kao deo koda i kao ASCII kodu. Sve je to lepo, ja sam se samo pitao gde bih ja mogao to, ja sam htio to da povudim kao sam ograd. Jer očigledno više od tih velikih sistema koji mi dobro kako izvodili ne može ništa da se očekuje. Znači, htio sam u nekom časopisu onako da objavim da to bude samogradnja, da ljudi, ko hoće, mislim, zašto da ne, da napravi svojim rukama konflikt u znanosti. Čudo tehnike. Ako mi je danas neko rekao skreće, možete da napravite sami. Jeste htio mi nešto biti? Da. Radili su assembleru, tako? Yes. Koliko to bilo redova kod, otprilike, pošto... Pa za 4 kilobajta bilo je, što recimo, oko 1000 i možda 2000. A kako ste uspjeli stringove da izvršavate kao naredbu? Pa, uzeo sam string, vidite, tu treba da poznajete set instrukcija od Z80. Ja znam x86, slično. Volim? Slično kao x86, možda. Pa nije, on ima potpuno drugi set. Znate, kod njega recimo ono što sam primetio, to je kad premeštate podatke iz jednog u drugi registar. Da. To je jednobajtna instrukcija i ona započinje sa binarnim ciframa 0,1. Sljedeće tri binarne cifre su izvorni registar i sljedeće tri su destinacija. To što ima 8 registar. Da. No, to 0,1 to mi je ličilo na ASCII kod. Znate, to je kod od 64 nadalje, a tako počinje jasnički kod. I onda sam video, ako to može da se, ako recimo slovo A je bio stavi recimo sadržinu registra A, na primjer u registra B, na primjer sad, ali uvek bilo neko load iz registra u registra. A meni je trebalo za izvršenje te, tog servisa za video jedinicu, meni je trebao jedan niz non-copa, niz non-operation. A load se izvršava za 4 takta na Z80 isto kao no. Prema tome, umjesto jedan niz od 32 nopa za 32 slova, ja sam stavio niz tih instrukcija koje ne samo da su generisale video, nego su to zapravo trostruku funkciju su imali. Izanalizirao sam šta ta poruka, šta premešta iz registra u registar, kako ja to mogu da upotrebim u programu i na kraju se to izašao i kao string, kada su vidjeli. Tako da, u stvari, trostruka funkcija jednog dela koda. To nigde više nisam vidio da je nekako radio, ili je bilo potrebno. Tad je bio prostor u programskoj memoriji skup, sad je jedin, sad više nema koda. Tako nešto, naravno, i to je normalno ne vedno. E sad, problem je bio kako to ponuditi, kom časopisu, na pamet mi pada recimo jedini častopis koji se bavi za Mugradin bio je sam zagrebački. Međutim, ranije sam nekim projektom nisam imao loše iskustvo s njima, pa nisam. Evo mi je nekako koji je drugi sa častom, mislim Galaksija. I to bio ovako naoko popularni častopis. Znaš, ali ja se nije bavio sa Mugradin. Međutim, slučaj da doznam da častopis Galaksija planira specijalno izdanje, prvi domaći časopis posvećen kompjuterima koji je trebalo da se zove računari vašeg kuće, koji je trebalo da izađe za 84. godine, to je poslednja 83. godine. Taj časopis je pripremao, taj prvi broj časopis je pripremao Dejan Stanović. Tako sam već osnovao Dejan Stanović, mi smo zajedno pripremili taj prvi broj. Jedan deo tog prvog broja je bio samogradnja računara i kako sam da se sećam, pa je, evo još vam pokazati kako je to časopis, da je već javno stan sa ovaj primjerom da je mnogo lošeg stanja. Sad srednji 15 strana tog časopisa, pa recimo u slikama samogradnja računara, kako se mogu staviti na zgradu. To je bio taj računna galacija. Ovo je bila jednostavna štampana pločica na kojoj je bilo i ta struktura i na kojoj je izgledao to, ali jednostavna. Jer tada je bilo osnovno bila i jako skoro. To nije sve da nastalo.
prilog je prošao, projekat će se pojaviti u tom prvom domaćem, prvom broju, prvom domaćem kačunarskom časopisu koji se zvali Kačunari u vašoj kući, vidite li kako izgleda. Mi, sećam se, pred, kad smo završili taj posao, pred sam izlazak časopisa, sedeli smo u redakciji kad je ceo posao završen sa urednikom Jovom Regasekom, koji je također jedan zastupnik za taj časopis uopšte i za pokretanje kačunarske revolucije u nas. Sedeli smo Dejan, Jova, Regasek i ja u redakciji uveče završili posao, sve predali na štanku i onda razgovaramo o tome koliko ljudi bi moglo da odgovori na to, koliko ljudi će napraviti račun za svoj grup. I onda ja kažem pa, kao ja bih recimo, ja bih bio sličan, to bi bilo 50. A Dejan kaže, ma kakvi, gleda, ja mislim kažu da će ih biti bar 100. Dobro, rekao se, kažem, a kažem, niste normalni, kao, bit će im bar 5. A mi kažemo, 500 i tu, naravno, popadamo od smeka. A evo sad da vam kažem da smo mi samo pisama od ljudi koji su napravili, bilo ih je 8000. Po Jugoslaviji, znači, bilo je Jugoslavije. 8000 ljudi nam je samo odgovorilo da napravilo nekako, u tom prvom. Kasnije ih je bilo još, pa smo mi napravili neku procenu da je oko 10000 ljudi. Sad vidite koliko je bilo, to je bilo u stvari, to je bila prva ta eksplozija zanimanja za mikroračunare i to je u stvari pogledak naše kompjuterske revolucije, mikrokompjuterske revolucije, u personalu. Tako je počeo, to je odgovor na temu kako je počeo. E sad, Galaxy je bila uspešan projekat, mnogo ljudi je napravilo taj računar i ja dan danas dobijem još pismo od ljudi koji rade negde po Americi, po Australiji, po Kanadi i koji kažu, evo, kao zahvaljujući vama, ja sam postao elektronski inženjer, ja sam se zainteresovao za to, sam se ili programer, ili elektroinženjer, ili kako se daši, ili tako nešto, znači puno ljudi sam dobio pisma gde mi ljudi kažu da da sam zaslužen za njihovu životnu organizaciju, to je ono lepo. Posle toga su se pojavljivali još neki računari od nas, koji su dobrim delom, ne svi, ali dobrim delom su u stvari bili modovi stranih računara. Lola 8 je bila prva, 1984. godine, sredinom 1984. Znači, zakasnili su 6 meseci da budu prvi. Napravili su Lola 8 računar, koji se tada proizvodio u jednom specijalnom prvom pogledu, biti imao Lola riba, bude u izuzavanom vremenci proizvodnje. Napravljeno je nešto oko 2000 računara samo i to je uglavnom prosleđeno školama ili nekim drugim obrazovnim ustanovama, ali pošto nije, tada još niko nije shvatio važnost sprege hardvera i softvera računara, nisu radili dovoljno na softveru i tako da je taj računar na neki način završio svoj život, nekako već vrlo brzo. Pomenut ću još tim 011, tim, zapravo seriju tim računara. 84. isto je počela ta serija. Tim 100, tim 200, tim 011, tim 030. Tim 011 su radili Nenad Dunjić, Ivan Tadić i Miša Budović. Oni su stvari radili taj CPM software. I zahvaljujući tom CPM softwareu, on je imao relativno dobar uživ u školama. Bio je prihvaćen neke probleme, ali nije bio široko prihvaćen van škola kod široke publike. Široka publika je to počela već da kupuje računare sa zapada, Commodore 64 je u to vreme bio najpoznatiji, najuspešniji. I on je u stvari na neki način bio da eksplozija koju kažem negde malo na zapadu i Sinclair Spectrum Orchestra. Sad to je fotografija koja je baš izgleda zatim mnogo.
Reći ću samo, nećemo dugo zadržati ekonomne stvari. Reći ću samo još da vreme početka našeg računarstva nije ni mali kao ovom današnjem vremenu. Mnogo ljudi tada nije znalo šta su pirali, šta su računari. Mi smo pravili neke televizijske emisije na tu temu, pričali smo, nismo znali opet kakav je ovdje, koliko ljudi to gledali. Zato smo primetili da svi koji smo učestvovali u tu nekim emisijama, da nas ljudi zaustavljaju na ulici pa pitaju, e šta je to taj kompjuter, mislim, šta, a šta on može da radi, tako mislim. To je bilo tada, ljudi to nisu znali. Jednostavno nisu znali. I da recimo, da sećam se svojih početaka još u osnovnoj školi, kad sam bio sam radio na matematiku. I to je bilo divno. Niste mogli da izađete na van, niste mogli da imate radio stanicu ako niste umeli da je napravi. To je bio dobar filter. Na van je izlazio svako ko ume da napravi stanicu, znači ima dovoljno tehničke kulture, tehničke inteligencije, znanje da napravi. I to je dobar čovjek za komunikaciju. Kasnije je počelo, to je prva je bila firma jedna japanska, zove se Jesu. Jer je počelo da proizvodi radio stanice i onda su na van izlazili ljudi koji imaju arabsku radio. E tako je bilo tad sa računarima. Nije bilo Windowsa kao operativno sistema. Bio je DOS, bio je Basic, uglavnom svi su računari imali u starom Basic, možda ste recimo Pascal i ovo što da koristite. I to je bilo sve, nije bilo mnogo fine grafike. I, tako da, računarima su se koristili ljudi koji su to umeli. Koji su umeli da programiraju Basic, koji su znali da pokrenu sistem. Kasnije tek Bill Gates je napravio dobru uslugu širokom tržištu, ali najšu uslugu stručnom tržištu, napravio računare za široku publiku. I nekad su računari bili čudo tehnike, bili su stvar za divljenje, bili su nešto čarobno, nešto fantastično, bili su nešto o čemu smo se svi divili. Danas su računari bela tehnika, to znate sam. Danas više računar ne prodaju njegove performanse nego brend. Koliko ću ja biti fancy kad iznesem u društvu? MacBook. Ne pravim reklamu. Ali tada su kompjuteri bili kompjuteri. Tada su oni delati. Da li imate neki pitanje? Jel nekog nešto je zanimljivo? Ništa, ja vam se zahvaljujem, onda sam...